Ekskluzivno u našoj emisiji Shock Talk pevačica Katarina Grujić je govorila o svojoj veritbi. 6 dana nakon što je rekla da, utisci se još uvek nisu slegli. Mnogo mi je brzo proletelo i sad svaki dan kako uđem u telefon da pogledam snimak, kažem, mogu da verujem, ovo se stvarno desilo, jer kao gledam prsten, tu je, kao to je to. Sva očekivanja ispunjena zato što je ovo prsten koji sam ja inače žela. Mislim, trebalo je doći do ovoga, mi smo svakako to i želeli, ali iznenadio me jako, nisam očekivala da će biti baš u ovom periodu i nekako, znaš, ono kao svaka devojka na Instagramu gleda kako bi venčanje izgledalo, kakav prsten i sve, sam rekao, samo molim te da bude zlatan i da bude kockast, ja ne volim krug, ja ne volim srebro, sve je zapamtio, a pogodio je stvarno i ljudi koji su pravili ovaj prsten. Njen verenik, fudbaler Marko Gobeljić, se nije samo potrudio da odabere pravi prsten, već i da organizuje ceo događaj, a da Kaća ne sazna o čemu se radi. Ima jedna anegdota, mi smo sedeli s jednim drugim dan, dva pre toga i se pričao, e, pravit ćemo za koji dan žurku, da se mi okupimo drugovi s devojkama, ženama, ja kao dobro, ništa ne pitam. I sad mene svi teraju, moraš da se spremiš, ona kažem, pa mi pravimo te žurke, što ja ću dođem u trenerci, ne možeš u trenerci, neću da se spremam, ni za koga ima da dođem. Mene 2 dana nisu mogli da nateraju da se ja spremim. Marko se hvatao za glavu, zove moju sestru, zašto si pričala se spremi, nemoj to. Za malo da dođem u trenerci, pokala bi se, ali na kraju kad se vidjela njega da je obukao košarku, moram ja malo da se skockam. Ništa nisam znala, od Tamara Milutinović se čuju pozivni, ja ljubit ću se, oni su plakali. Meni su krenule suze od sreće, stvarno nisam očekivala, ali mi je drago jer je to Marko i drago mi je da sam baš njegova do kraja života. Svadba bi trebalo da bude sledeće godine, a Katarina je već odlučila kako će se prezivati. Todaću, prezime ne može da se promeni, Todaću. Katarina Grujić Gobeljić. U svakom slučaju, Keti G, G ostaje. Da, G je tu, to je tačno sudbina. Ja se kada potpisujem, tako da... Jedva čekamo da se veselimo zajedno.